Predsednik Vučić predstavio je naciji za vikend plan Srbija 2027 za sveobuhvatnu transformaciju zemlje u čak 6 tačaka. U iščekivanju 3 miliona posetilaca za Expo 2027. godine, kada ćemo doslovno biti centar sveta, ovoga jutra na ovu temu govori ministarka za brigu o porodici i demografiju u Vladi Republike Srbije, gospođa Darija Kisić, a predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, prisustvovaće susretu Zapadni Balkan i Evropske unije i sastanku lidera o planu rasta za Zapadni Balkan i tokom dana pratit ćemo ovaj događaj i uživo se uključivati. Ministarka, želim vam dobro jutro i hvala što ste ovdje. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Da, i ja sam rekla u najavi 2027. Srbija će zaista biti centar sveta. Kako vi gledate na Expo i na sve ono što nas čeka, a u ozbiljne radove smo već krenuli? Upravo tako, mislim da ste odličnu najavu napravili. Srbija postaje centar sveta i upravo će to i da bude tako. Znate, kada je predsednik, evo sada pre 2 dana, predstavio ovaj projekat Srbije 2027. godine, kada će se održati Expo u našoj zemlji, bez obzira što smo znali osnovne smernice i put kretanja naše države, onako sigurna sam da je svaki građanin naše zemlje bio oduševljen i da se osetio beskrajno ponosno videći kojim je to put kojima naša zemlja ide. Znate, i prethodnih godina ostvarili smo značajne rezultate i ovi kilometri autoputeva, puteva, škole, bolnice, vrtići i to je ogroman uspeh. Ali nekako čini nam se kao da valjda se ljudi brzo navikavaju na dobro. I onda to veoma brzo počinje da nam se podrazumeva da možemo tako brzo sa jednog na drugi kraj naše zemlje, iako to decenijama tako pre toga nije bilo. I onda kada vidite da tu ne da nije kraj, nego da je to tek početak jednog velikog daljeg napretka naše zemlje i kada vidite 2027. nije toliko daleka budućnost za sve ono što smo planirali da uradimo i to nije samo spisak lepih želja, znate, da bismo voljeli da nam budu tolike plate, da toliki bude BDP, da bude tolika penzija, da se toliko gradi i izgradi. To je i tekako zasnovano na realnim osnovama, prevashodno na jednom stabilnom budžetu koje sve to može da iznese, što nije nimalo jednostavno, pogotovo u ova izazovna vremena. A sa druge strane, kada ste imali prilike da vidite one slike koje će u bliskoj budućnosti da krase našu zemlju, onda vidite da je to jedna Srbija kojom će se ponositi i sadašnje i buduće generacije, jedna Srbija koja jeste i bit će centar sveta i definitivno ta prilika zvana Expo 2027 smo je uhvatili grčevito i želimo da je iskoristimo na najbolji mogući način. Miliona ljudi će da poseti našu zemlju, ali ne želimo to da bude samo taj neki jednokratni događaj, da ćemo mi da budemo odlični domaćini koji uvek jesmo, nego da iskoristimo kao priliku razvoja naše zemlje, svakog dela naše zemlje i zato je i predsednik Republike pozvao sve naše građane, sve ljude koji vole svoju zemlju da učestvujemo u tom razvoju i napretku naše zemlje. Jer zaista mislimo da ćemo tako svi zajedno biti deo te istorije koja gradi zemlju koju ćemo ostaviti na ponos našoj deci. Da, i spomenuli ste želje koje se tiču i plata i penzija i ja bih se zaustavila upravo na tim platama. Najavljena je već za sledeću godinu da će prosečna plata biti veća od 1000 evra. Što se tiče 2027. odnosno do 2027. čak 1400. Koliko je važno za sve naše ljude da čuju od predsednika nešto ovako?
Pa to je za sve nas od ogromnog značaja. Znate, ja sam pre nešto više od 20 godina završila fakultet i nije to uopšte bila takva situacija. Sećamo se i tekako vremena kada i bez obzira na vaš veliki trud i rad i želju i za radom i uspehom, kada nije bilo ne jednostavno, kada je bilo gotovo nemoguće naći posao, kada je bilo nezamislivo razmišljati o porastu plata, penzija. Ja sam baš počela i da radim u jedno takvo vreme i sada kada vidim da mlade kolege kada završavaju fakultet praktično odmah dobijaju priliku za posao, to je zaista nešto neverovatno. Ja sam srećna što je danas tako, što je drugačije nego što je bilo, što smo mi prošli. A pogledajte uopšte da vidite ovakav plan sa ovim kontinuiranim rastom plata i penzija, pa to vam govori da živite u jednoj stabilnoj, sigurnoj zemlji i ovo kada se kaže prosječna 1400 evra, znači to uključujući znači sve delove naše zemlje. Sigurno da će u gradovima kao što su Beograd, Novi Sad, Bor biti i više, ali prosečno da će da bude i 1400 sa penzijom 650 evra, a znamo da u mnogim zemljama i zemljama regiona to je misaona imenica, zaista da se tako nešto dešava. A opet napominjem, pa sigurno da bi svaki predsjednik države hteo da je u njegovoj zemlji tako. Znači, nije to samo znak dobre volje ili nekog htenja ili želje. I tekako moraju da se stvore uslovi za to, a to je prevashodno znači jedan stabilan budžet. Znamo kako je bilo 2012. 13. 14. kada smo zatekli prazne kase. Mislim da ljudi vrlo pamte taj period i da više nije tako lako manipulisati sa njima. Jel se slažete? Naravno da svi pamtimo period kada vidite da su prazne kase, kada je nestabilno, kada bukvalno ne znate šta će da bude sutra. To stvara jednu veliku nesigurnost. Ne znate svojoj deci, znači kako da obezbedite sutra, a ne neku budućnost izgledniju. Tako da pamti naš narod različita vremena i ratove i bombardovanja i različite vrlo nezgodne situacije, sankcija. I tako da opet napominjem, ovo sve što se sada lepo dešava našoj zemlji, ovo prilika koje dobija, ovaj veliki trud i rad koji je iza nas i koji je tek ispred nas, jer nas čeka ogroman posao. Nije to nešto, dobili smo Expo, evo posetioca, evo novca. To je jedan ogroman posao, ali radujemo se tom poslu. Zato pozivamo sve ljude jer želimo da damo do znanja i da pokažemo da je to Srbija za sve nas, za sve naše građane, bez obzira na veru, bez obzira na političku pripadnost, na bilo koje drugu orijentaciju i pripadnost. Ovo je zajedničko, je li tako? Tako je, ovo je zajedničko i svi one koji vole svoju zemlju more i trebalo bi da žele da podrže ovakav koncept daljeg razvoja i napretka svoje zemlje. I gledamo u snimcima iza vas kako je zamišljen taj Expo za 2027. godinu i deluje zaista impozantno. Možemo reći da je to
grad za sebe, koji će da ima i stadion i toliko različitih objekata, toliko novih stanova, na koji način vi kroz svoje ministarstvo gledate na sve ovo što se dešava i što nas čeka? Kad kažemo do 2027. deluje kao da imam nešto mnogo vremena, međutim nije baš to tako. Proleteće i vrlo brzo ćemo i razgovarati o tome da je sve i krenulo. Pa praktično Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je direktno ili indirektno povezano sa svim drugim ministarstvima. Jer praktično sve što se radi, sve što se gradi, radi se zbog dobrobiti svakog našeg građana, prevashodno dece, znači porodice sa decom. Tako da sve to naravno ima direktan uticaj i da mladi ljudi požele da što pre formiraju svoju porodicu u svojoj zemlji. Da oni koji su otišli prethodnih godina da požele da se vrate i da baš ovde odrastaju njihova deca. Jer samo ovo parče neba i ovaj komad zemlje se zove Srbija. Mi nismo velika zemlja, ali smo zemlja vrednih, radnih ljudi, ponosnih ljudi i zaista možemo da stvorimo puno i za ovo relativno kratko vreme. Pa pogledajte ove slike. Zaista to je Srbija budućnosti, Srbija koju ćemo ostaviti našoj deci. Više puta izgovaramo ostaviti našoj deci. A to i jeste tako, zaista. Upravo tako. To jeste suština i nadamo se da evo pa čak i za par desetina godina da ćemo biti u prilici sad kad već dosta zreli i stariji ljudi da pričamo svojoj tada verovatno i unucima ili tako kako smo bili savremenici tog jednog perioda kada je sve to počinjalo, kada je se osetila ovako jedna i velika energija i snaga i želja za napretkom. Tako pa znate evo sećamo se, ni to nije bilo tako davno kada su se bukvalno neki onako podsmevali ideji Beograda na vodi. Pa evo i danas i tu, svi se tu vrlo rado šetamo. Danas su prvi da se prošetaju. Ali pogotovo oni koji su najviše kritikovali, ali da se nalažimo, svi tu vrlo rado volimo da prošetamo i da vidimo, pa i kada dolazimo i kada se vraćamo u našu zemlju, onako i kada prolazimo preko mosta. I kad nam neko dođe, ja mislim da kada dovedemo svoje goste u Beograd na vodi, zaista osetimo istinski ponos. Pa sećate se kako je ne tako bilo, ne tako davno, Neuđerice, vrlo neugledan deo grada i kada dovodite nekog u svoju zemlju, onako uvek ste imali neku potrebu da se tu što pre prođe. A danas je to potpuno drugačija situacija i videli smo i pokazali smo da i tekako možemo. Ovo je daleko kompleksnije, daleko veće i vidite koliko praktično u svim delovima naše zemlje se planira jedna velika kapitalna investicija, čak i više njih i u svim segmentima, znači i kada je u pitanju sport i kultura i zdravlje i ekologija i poljoprivreda, znači apsolutno svaki segment će se onako munjevitom brzinom da razvija. Ja kao profesor na fakultetu sam posebno ponosna na ovaj deo koji se odnosi na nauku, na tehnološke centre, na inovativne centre. Znate, to je nešto o čemu smo mogli bukvalno samo da maštamo. I kada čitamo da se to negde dešava drugo u svetu, onako pomislimo eto kako postoji neki ljudi, neke generacije koje tako rade i sazrevaju u takvim uslovima i okolnostima. A evo sad gledam
i medicinski fakultet gde ja radim i to će sve da bude u blizini. Stvarno se radujemo onako, mogu da kažem, kao mala deca svemu tome što ćemo imati prilike i da učimo mlade ljude u toj novoj atmosferi, novim okolnostima, a i mi da učimo dosta. I pogotovo sam ponosna što ove mlade generacije će zaista imati priliku praktično od samog početka svog radnog veka da u optimalnim uslovima razviju sve svoje sposobnosti i mogućnosti. I sami ste rekli da je EXPO zamišljen kao jedan veliki projekat i da apsolutno ne treba da postoji nikakva podela, ni politička, ni nacionalna, niti bilo kakva druga, i to jesu predsednikove reči kada je i pozvao sve i da učestvuju i da daju što veći doprinos. Da li je zapravo to i suština svega što radimo, da budemo ujedinjeni i da je razvoj Srbije motiv za sve nas? Upravo tako. Ako krenemo od onih sebičnih pozicija, da sigurno svako od nas želi najbolje svojoj deci, svojoj porodici i da je to nešto u čemu se svi slažemo. A sigurno uslovi života i rada u sopstvenoj zemlji su preduslov za jedan kvalitetan život naše dece. I to je nešto što sigurno treba da nas neraskidivo poveže. Upravo to stvaranje još boljih uslova za život svih naših građana je nešto što treba da nas ujedinjuje. Tako da taj poziv našeg predsjednika da svi koji vole našu zemlju, da prosto se zajedno ujedinimo u ovom cilju stvaranje Srbije koja će zaista biti centar sveta. I tu podela apsolutno nikakvih zdravorazumskih ne može ni da bude. I možda još uvek kao društvo nismo osvestili značaj EXPO-a i koga smo mi pobedili na tom izboru da bismo postali domaćini i koliko je to sve veliko i važno na globalnom nivou. Šta je vaše mišljenje? Jel grešimo kad kažemo bit ćemo centar sveta? Znate šta, možda su neki ljudi prvi put za EXPO 2027 i čuli tek onda kada smo dobili. Znate, a to je jedan proces koji je itekako trajao. Ja se sećam kada smo se nominovali, da tada kada smo pričali, jao, kako bi to bilo lepo, pa da li uopšte imamo šanse, na koji način, pa kako da idemo, pa kad ste čuli koje druge zemlje su u igri za sveta. Tako je, imali smo jako konkurenciju. Jeste, itekako, Sjedinjene Američke Države, Španija, znate, to su sve bile, pa onda vam onako indirektno ili direktno kažu pa da su možda neki drugi favoriti i tako dalje. Ne, mi se, kao što vidite, nismo predavali, a ne samo da su favoriti, nego su ogromna sredstva takođe ulagali da bi se tako nešto dobilo. Mi smo zaista pokušavali na različite načine da prosto i tim ličnim pristupom, evo i premijerka je govorila i da su mnogi ministri odlazili u različite zemlje, da je ona pričala sa ne znam kojim brojem predsjednika vlade o mogućnosti naše zemlje da organizuje tako nešto. I pogledajte, mi smo u tome uspeli. Znači, to nije bilo ni malo jednostavno, a sama činjenica da su se zemlje kao što su Sjedinjene Američke Države i Španija grčevito borile da budu domaćini ove manifestacije pokazuje od kakvog je tog ogromnog značaja. Srbija je uspela i Srbija zaista zaslužuje da bude centar sveta i mi ćemo to pokazati. Ono što znamo da će biti izgrađeno 1500 stanova koji će ili biti prodati ili ponuđeni određenim kategorijama. Koliko je i to važno, zato što EXPO kao EXPO znači nam jedno, predstavlja nam jedno, ali toliko različitih mogućnosti pruža u različitim granama i privrede i ekonomije i turizma.
Znate, vi ste mnogo mlađi, ali evo ja sam imala 9 godina kada je bila olimpijada u Sarajevu. I ja se sećam tog perioda. Sećam se i po tome što nismo išli u školu. Tako da je to onako detetu ostane kao neki vanredni sada raspust, ali čitava tu naselja su u gradu bila izgrađena pred sami početak olimpijade i posle toga je sve to naseljeno. Mnogi roditelji mojih prijatelja, prijateljica su upravo tu imali stan i onda se svi sećamo toga kao nečeg jako lepog, znate, onako kao onako, vama se s aspekta deteta čine kao pečurke posle kiše, onako da buja naselje. Isto tako znamo i Belville ovde u Beogradu i kako je to i tekako brzo postao onako vrlo prestižni deo grada gde su mnogi poželjeli da žive. Tako će da bude i nakon Expa jedno velelepno naselje gde će posle ljudi da žive. Znači to nekako svaki deo grada se ubrzano razvija. U tom delu grada bi verovatno i nekada i u budućnosti sigurno bilo nasilje, ali sad je ovo povod da to sve bude ubrzano i da nas sve onako natera da radimo još više i bolje. Tako da, znate, kada u ovakvom jednom hipu energije, u ovakvom jednom poletu snage energije, treba nekako svi da se priključimo na ovaj talas, da ono, kao resorni ministar, Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, ja se nadam da će mladi ljudi da osete ovu energiju, da im neće biti podrazumevajuća, da će da osete ovu veliku snagu i energiju i da će što pre poželeti da osnuju svoje porodice, baš ovde u našoj Srbiji. Evo, pogledajte, predsjednik je i u toku svog izlaganja o Srbiji budućnosti, Srbiji 2027, izlagao i o značaju pitanja demografije, stope fertiliteta u našoj zemlji koja jeste porasla. Jesmo zaustavili taj negativan trend pada stope fertiliteta, jer ne tako skoro je bila vrednost ispod 1,5, 1,42. I čak kad smo dosegli vrednost 1,5, osetili smo onako značajan pomak, ali sadašnja vrednost 1,62 nam zaista govori da jesmo na pravom putu i da sve ove mere koje ulaže država su počele da daju rezultate. Nikad je veća finansijska podrška porodici sa decom. Zaista, u ovom momentu, nakon rođenja prvog deteta, se dobije jednokratno oko 378.000 dinara, nakon rođenja drugog deteta sa svim paušalima je oko 460.000 dinara, za treće gotovo 2 miliona, za četvrto gotovo 3 miliona. I predsjednik Vučić, znači zaista detaljnom analizom, videvši da je u stvari potreban upravo najveći podstrek za rađanje prvog i drugog deteta, je najavio i ovo uvećanje jednokratne finansijske podrške nakon rođenja prvog i drugog deteta. Ali to ste i lepo rekli, nekako se ljudi najteže odluče za to prvo dete i to je možda i neki prirodan strah, neznanje šta ih čeka, ali sa druge strane i ta finansijska podrška koju imaju u većoj ili manjoj količini, sve zavisi kako žive i koji posao obavljaju. I to je možda najznačajnije. Kako da ne. Znači, sada je najavljeno da nakon rođenja prvog deteta će da bude 500.000, nakon rođenja drugog 600.000 dinara. I upravo sigurno da finansije nisu ključni moment kada se odlučujemo. Tako je, ali su sigurno. Ta finansijska podrška jednokratna nije ključni moment, ali jeste značajna podrška. Znate,
preko 50%, 52% parova sa decom u našoj zemlji ima samo jedno dete. Tako da je podsticaj rađanja drugog deteta isto od ogromnog značaja. Tako da sigurna sam da ovakva podrška jeste značajna sigurnost, pogotovo za mlade parove koje imaju različite planove, koji nekada u planiranju svoje budućnosti onako pokušavaju, ko što smo svi i radili, neke prioritete da slože, naprave. Međutim, sigurno da najveći uspeh i najveće bogatstvo jesu deca. Tako da ništa se sa tim ne može niti treba porediti. Znate, kada vrlo često u razgovoru sa mladim ljudima koje bi trebalo da na takav način razmišljaju o budućnosti s aspekta porodice i kad ih pitamo pa šta čekate, onda većina njih... Mislim da je to pitanje koje ih najviše nervira. To je sigurno i sve nas je nerviralo i ne možemo da to poreknemo, ali gotovo svi kažu, pa znate, pa dok završim školu, pa dok nađem posao, pa dok obezbedim krov nad glavom. I ne može nikome da im zameri na takvom načinu razmišljanja. To je isto jedno zdravorazumsko planiranje porodice. Ali onda recimo kada njih pitam koji su oni godište, onda se ispostavi da su oni upravo iz tih generacija kada je bilo najteže u našoj zemlji, kada je bilo bombardovanje, kada su bile sankcije i onda uvek pomislim pa da su naši roditelji razmišljali na takav način, onda niko od nas ne bi bio... Teško da bi bilo da dete. Ali u svakom slučaju podrška države je nikada veća i to je nešto što sigurno daje ogromnu sigurnost. Od te jednokratne finansijske podrške nakon rađanja deteta do mogućnosti kupovine stana uz podršku države, subvencije za stan, za kupovinu prve nekretnine za majke su dale ogromne rezultate. Do sada je 552 majke kupilo na ovakav način stan, znači uz 20% podrške države. Radi se o bespovratnom podršci u vrednosti do 20.000 evra i mi smo, imajući u vidu dosadašnju dinamiku ostvarivanja subvencije, dali neku predikciju da do 2027. će minimum 2027 majke na ovakav način da obezbedi krov nad glavom. To je isto veliki značaj. Znači imate podršku svoje države od samog početka i za zaposlenje i za finansijska podrška i kad dobijete dete i da kupite stan, zaista sve uslove da formirate svoju porodicu u svojoj zemlji i da dete odrasta u jednoj državi koja zaista i postaje centar sveta. Jeste i sve ste lepo rekli, jesu deca svakako najvažnija i zbog dece nekako i pomeramo svoje lične granice i uz decu stoji sve to da smo kao odgovorni, zreli ljudi nastojimo i želimo da pre nego što dobijemo decu neke važne životne testove i položimo i sve im pripremimo kako treba, ali sa druge strane uvek nešto može da se čeka i uvek nešto želimo i više i veće i vreme se izvuče pa se onda možda nekad i kajemo zbog tog izgubljenog vremena, ali ono što je možda najvažnije da naglasimo jeste u kakvom vremenu živimo. Ako se osvrnemo na teška globalna dešavanja i na različite situacije u pojedinim državama koje su u sukobima, u krvavim sukobima, koliko baš zbog toga tek mi treba da budemo zahvalni i na atmosferi koja vlada u našoj zemlji i na tome kakav život imamo priliku da živimo. Pa upravo tako. Znate, nekada, sad već kad dođete u izvesne godine pa imate određeno iskustvo, onda vrlo često, evo,
počinje vaše rečenice da liče na rečenice vaših roditelja, vaše bake, deke i onda ja vrlo često tako i u razgovoru sa detetom vidim da je nerviram i da kaže pa dobro, ti si doživjela si rad, doživjela ovo, da li mi svi moramo tako da... Ne, mi smo beskrajno srećni što upravo naša deca odrastaju u drugačijim i boljim uslovima i okolnostima i upravo zato je i ta ogromna energija, polet i snaga da upravo ovo izazovno vreme, upravo ste vi rekli, pogledajte, praktično nema kraja sveta gde se neki rat ne vodi, da smo mi u prilici i situaciji da ne samo da pričamo, nego da i radimo i gradimo nešto što će da bude centar sveta. Tako da upravo ta jedna nezavisna politika koju vodi naša država nas je i dovela do ovakve mogućnosti i ovakvog sjajnog uspeha. Sigurna sam da Expo 2027 će da bude upravo takva jedna ogromna pokretačka snaga koja će da nas još više vodi u napredak. I pazite, ovo nije nikakva predizborna priča, znači izbori su završeni i 2027 nije tako daleko. Evo, vrlo brzo će moći naši građani i da vide koliko smo to stvorili i koliko je sve ovo što pričamo danas vrlo ostvarivo i rezultati će moći da se broje jako brzo, evo već za 4 godine. I jedan od rezultata svakako će biti i nova železnička pruga i tunel kod Ekonomskog fakulteta i to će sve biti gotovo do Expa kao priprema za milione posetilaca koje čekamo i koji nam stižu. Koliko jedan ovakav projekat zahteva i snage, ali i posvećenosti da bi bio realizovan, zato što svaki zadatak pojedinačno iziskuje i troškove, i ljudstvo, i dosta vremena, a mi ih imamo mnogo. Je li ključ organizacija? Sigurno da jeste jedan od ključeva značajne organizacije, ali prevashodno imati finansijska sredstva i mogućnosti da se to sve sprovede. Znate, u upravljanju ove prezentacije, pa videli ste šta će se sve uraditi, pa videli ste kada je u pitanju kilometri autoputeva da praktično sve što je urađeno u prethodnim državama, SFRJ, SRJ, tako dalje, pa samo do momenta do danas urađeno je više nego do tada. A sad, period do 2027. urađuje se duplo više nego ikada pre. Pa sad ste vi spomenuli i tu železničke pruge, i tunele, i mostove. U jednom momentu za potrebe prezentovanja svega što će se uraditi, hteli smo da i prebrojimo koji broj je to mostova, koji broj tunela. To je zaista nemoguće i prebrojati jer se to radi o ogromnom broju i znate, ne samo glavni grad, ne samo naši najveći gradovi, nego će praktično svaki deo naše zemlje videti ogromnu korist od ovako velikog razvoja i napretka. Pa evo, predsjednik je samo pokazao na primjeru Kragujevca šta je to sve do sada urađeno i šta će se uraditi i koliko je to jako bitno za razvoj jednog grada. I takvih gradova, tako će praktično svaki grad naše Srbije da bude primjer kako se za kratko vreme, moram da kažem, jednim velikim trudom i radom može postići mnogo. I upravo i želimo da budemo taj primjer ne dobre prakse, nego odlične prakse. Da i u knjigama govore o primjeru jednog grada u Evropi, jedne Srbije, jedne male zemlje koja je velikim radom i zalaganjem postigla mnogo. Ono što znamo jeste da će konačno biti i povezan centar grada. Prokop preko Zemun polja sa Exom i dalje sve do Obrenovca. Mi smo pokušali da izračunamo i to je ukupna dužina čak 18 kilometara pruge. Da li se sa ovim načinom jedan potpuno novi grad oživljava i otvaraju se
različite mogućnosti? Pa sve ste već rekli, znači praktično, evo pričamo o našem glavnom gradu, je li tako, gde i tekako i tu ima mnogo prostora da se, kao što ste vi već rekli, ožive i neki drugi delovi, da se bolje povežu, da se to sve napravi u jednu jedinstvenu celinu. E sad zamislite kako na nivou najvećeg grada su takve zamisli, tako je, apsolutno, eto više puta želim da naglasim, na nivou čitave naše zemlje. Znate, mnogi će da kažu pa dokle više Beograd, znači pa evo i taj Expo će da bude ili tako u Beogradu, da li to znači 3 miliona ljudi pa će doći opet samo u Beograd? Ne, upravo ovaj projekat Srbija budućnosti 2027 je projekat za čitavu našu zemlju. Da, doće najviše ljudi u Beograd i ovog puta, ali ovo će da bude prilika za ravnomeran razvoj celokupne naše zemlje. Tako da zbog toga možda i izbegavam pitanje sada konkretno koje ste, u stvari ne izbegavam, ali želim da naznačim da i svako ulaganje u Expo jeste ulaganje u celu Srbiju, da to nije samo u Beograd. I to nam sve ostaje, to je važno, tako je. I da to nije samo u Beograd i da to nije samo u te komplekse koje se grade samo povodom Expo koje će nam ostati, nego da je to jedno ulaganje u kompletnu infrastrukturu naše zemlje koja će i dalje da privlači strane investicije. Mnogi će sigurno po prvi put doći u Srbiju za potrebe Expa. Upravo tu je prilika da ih privučemo, da tu i ostanu, da tu ulažu, da tu rade, grade. I upravo je to ideja kompletnog projekta. Hvala vam, ministarka, mnogo na izdvojenom vremenu i što ste ovoga jutra bili moja gošća. Hvala vama mnogo na pozivu.